Volvo XC90 modul iza displeja kod radija. Radio se čisto sam upali ponekad, kad se ugasi ne možeš da ga upališ. Sam hoće da se upali kad mu njemu volja. I tako dalje. E sad, vidim to je elektrolit, nije se naduo, ali ovaj plastični omotač, da kažem, se sav zgužvao. Neki objašnjavaju da treba ove male modele i stabilizator napona ovaj zameniti. Ali ja ne vidim da se nijedan elektrolit naduo, jedino da ih skidam i da ih ispitujem da vidim SR kakvi. Tako da, vidjet ćemo. XC90 radio od Volvoa u delovima.